Evo nas ponovo u Beogradskom studiju, nastavljamo sa druženjem i kao što sam rekla, u narednim minutima pričamo i najavit ćemo jedan festival. Festival saksofona trajeće od 2. do 6. oktobra. Svečano otvaranje je utorak 2. oktobra u 20. časova u Velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine. A inače ovaj koncert okupiće izuzetne internacionalne muzičare. A publika će imati priliku da čuje dve svetske muzičke premijere. O čemu se radi u nastavku će nam reći Milan Savić, koji je direktor festivala saksofona Belgrade Saxperience. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hvala. Pa evo, ja sam rekla neke osnovne podatke, dakle, kada je od 2. do 6. oktobra. Hajde da kažemo, dakle, šta nas očekuje na ovom festivalu? Pa, ovo je peti međunarodni festival saksofona. Dakle, slavimo taj mali baby jubilej. Ali svakako velike stvari se dešavaju. Imamo te dve premijere. Anja Đorđević, naša kompozitorka, je komponovala Nightscapes of Babylon, tako se zove kompozicija. To će biti premijerno izvedeno na svečanom otvaranju, na Kolarcu. Takođe, Francesco Santucci, italijanski kompozitor, on je napisao koncert za saksofon pod nazivom Belgrade Tango, dakle, inspirisan Beogradom. On je već treći put ovde u Beogradu i evo, sada je ostavio, kako da kažem, neki ovako trag toga. Druge večeri, da, tu kompoziciju će Nikola Arsenijević izvesti. Dakle, Nikola i Eva dolaze iz Pariza, specijalno tom prilikom. Dirigovaće Francesco Santucci i Aleksandar Sedlar, tako da je jedna lepa premijera i lepo otvaranje. Druge večeri u Atriumu Narodnog muzeja, Peter Pellens, belgijski saksofonista, zahvaljujući belgijskoj ambasadi i njihovoj podršci, imamo čast da ugostimo njega. Savremena muzika je na repertoaru. Treće večeri uz podršku Austrijskog kulturnog foruma, Mobilis Saksofon Kvartet, nastupa u Skupštini grada. Četvrta večer, Italijanski institut, Trio Lenonur. Oni su naš trio, violina, saksofon i klavir. I na zatvaranju u Kombank dvorani imamo, kako oni vole da kažu, starog Vuka i mladog Pirata. Dakle, dvojica fantastičnih džez saksofonista, Batiste Urban i Bojan Zulfikar Pašić, našoj publici dobro poznat džez pijanista. Njih dvojica prvi put u Beogradu na sceni. E sad, kakvu posvećenost očekujete? Kako je bilo prethodnih godina i da li su ljudi zainteresovani za ovakav tip festivala? Pretpostavljam da jesu. Čim se toliko dugo drža. Svakako jesu. Mi obuhvatamo širok spektar publike. Ima tu i klasičnih koncerta i džez koncerta. Tako da zainteresovanost je prilična. Ove godine smo prvi put u Kombank dvorani i nadamo se da će to, zahvaljujući ovim fantastičnim umetnicima, i biti puno. E sad, tu su i propratni sadržaji, ako sam dobro shvatila. Šta će se tu dešavati? Ima dosta propratnih sadržaja. Imamo master klasove, dakle, svi ovi saksofonisti drže predavanja našim učenicima. Takođe imamo open air nastupe. Banda saksofonista će nastupati na raznim lokacijama u gradu, na Kalemegdanu, na Cvetnom trgu, na Trgu Republike, na Trgu Nikole Pašića. Pored tih propratnih programa imat ćemo i Saxperience Nights, to su after party u hotelu Radisson Collection, svake večeri festivala, dakle od 2. do 6. oktobra od 10 do 12 sati otprilike će trajati te žurke. I eto, šta biste poručili onima koji su, dobro, onima koji su već bili, pretpostavljam da će opet doći, i oni koji možda još uvek nisu posjetili ovaj festival, koja je poruka, dakle, kako biste ih privukli da dođu? Pa, svako ko želi da čuje saksofon u različitim ansamblima, u različitim žanrovima, može to da učini upravo na festivalu, da vidi šta sve saksofon može, praktično. I klasika, i džez, i popularna muzika. Dođite i uverite se da je moguće. Da, eto, pozivamo sve, dakle, od 2. do 6. oktobra na raznim lokacijama, tako? Jeste, tu su Kolarac, Atrium Narodnog muzeja, Svečana sala Skupštine grada, Italijanski institut i Kombank dvorana na kraju. Eto, hvala vam, pa vidjet ćemo se, nadam se, nekom prilikom posle festivala da vidimo kako je to proteklo. Važi, hvala na pozivu. Eto, čuli ste, pozivamo sve, dakle, da posete i ovaj festival saksofona. Mi idemo kratko na reklame, pa se vraćamo u Beogradski studio. Na redu su, odnosno na tapetu, će biti gradske teme.